Danje Ivana Gavrilovića, svega ženskog što mu se neba trga iz ruku, govori da će i ove nedelje biti ludo i nezaboravno. Naročito ovo prvo je. Biti na radnom mestu za Ivana znači da mora čovjek malo i da se opusti. A on se baš opušta besići se od devojačke vratove. Ivan se jeste ofarbao pomalo gej, ali ipak dokazuje da Ivan dlaku menja, ali ćud nikad. Samo se ti besi, druže Ivane, neće da ti škodi. A nakon Ivana Gavrilovića u paparacu nam se vraća, hteo on ili ne hteo, njegova sušta suprotnost Aca Ilić. Prava razlika je što Aca ne ide bez žene ni u WC, međutim prisustujemo istorijskom momentu kad su konačno razdvojeni. Evo još nekog sa estrade, pojma vernosti, brizi o porodici. Patrijarhalnog vaspitanja, Stanojka Bodiroža Ćana. Tu je i borac za zdravlje nacije, Dr. Feelgood. Koji je verovatno došao da mu srede šiške. Sigurno. Ako ste mislili da ćelavima po šminkernicama nije mesto, sad ćete vidjeti da oko njih ima mnogo više posla nego sa maljavima. U slučaju Dr. Feelgooda to je kao da vozite kola na poliranje. Da, 300 čuda se maže da bi glava došla do onog sjaja kakav naš doktor specijalista za ubeđivanje naroda da pase preferira. A Ćana je krenula da se bavi nemogućom misijom, traženje stvari u svojoj torbi. Na kraju je shvatila zašto mi muškarci kad nam kažu da donesemo nešto iz njihovih torbi, donesemo celu torbu. Normalno, da smo htjeli time da se bavimo, upisali bismo arheologiju, brate. O, ćao štrumfeta od 100 ljeta. A smeješ, samo se čuje Gargamela u vidu Dr. Feelgooda, sumnjiv nam je, stalno nudi neku travu. A evo dvojica kojem trava nije potrebna da bi bili šašavi, Era Ojdanić i Ivan Gavrilović. Njihova priroda je toliko vedra sa svom tom ludačkom energijom, tako da su oni milione uštedeli zato što nisu koristili droge, imali su isti efekat, a usput nisu bolovali ni od apsa, brate. Ivan svoje baterije najbolje puni uz muziku Ere Ojdanića. Slično se sličnom raduje. Dokaz da su sličnije i njihova neskrivena narcisoidnost. Suzana Mančić, jako je zagazila u ozbiljne godine, i dalje očarava svojim izgledom. Doduše, tome značajno doprinosi njen vedar duh, jer u ova turobna vremena čuti njen zarazan smeh je toliko lepo. Malo je zaboravna pa je zaboravila petle ili nije platila neku kaznu pa se spremila za apsanuje. Suzana mi je objasnila da petle ne nosi iz mnogo praktičnih razloga jer se nedavno saplela od njih i pala i to na sred pešačkog prelaza. To je sigurno bilo toliko smešno da se i zebra na pešačkom nasmela. Aca u fazonu, takve su ove dobre mačke, možeš padaju koliko hoće kad imaju 9 života. A Suzana ne bi bila Suzana kad bi sve svoje muke pretvorila u novu pobedu. Što se više krši, sve je jača, naročito u kukovima. Au bre, nedostatak Biljane Jeftić je veći nego što smo očekivali. Aha, Aca će u vene, brinem se za njega, brate. Suzana se nedavno našla uvređenom kad su je nazvali starletom i njihovom pretečom. Branila se tvrdeći da je daleko ona od starlete jer ima fakultet. A ovaj mali zoom na Suzine butke je čisto da se potvrdi ona stara narodna, stara koka, dobra juha. To je taj zarazni smeh Suzane Mančić koji osvaja. Zato Suzo, smej se, smej, Uvek se smej. Kad si Suza opčinjavala osmehom, Era Ojdanić je krenuo da nas napada na pravdi Boga. Šta je? Ništa bre, gledamo te i mislimo, dobro je što lepota nije prelazna. Ima koji su lepši od mene. Ko je taj motelatije? Ivan Gavrilović, njega slikaj. Pa nema ga, sad moramo da jurimo vas nesimpatično. A šta ti je skrivije? Prebiću ga. Što bre, pa do malo pre ste pevali zajedno. Prebiću ga kada budem u fazi. Sa laži neke koje iznosim. Ma oprosti mu, njemu i jezik ide 200 na sat.
Hteo ne hteo, Era je uvek u žiži javnosti, a posljednja žiža nije bila baš najprijatnija jer su mu uhvatili unuka i obeležili ga kao jednog od organizatora elitne prostitucije u gradu. Era se toliko šokirao da je rekao da ne želi da čuje za unuka i da mu nikad tu bruku neće oprostiti. Ero, hvala, nisi trebao je. Ček bre, Ero, jesi li siguran da to ne dodeljuje neko zadružno udruženje? Eto i posle mu Mika rivi što je obeležen kao ženska roša. Posle dužeg čekanja, u nadi da će se bilja od nekud pojaviti i konačno mu nabaciti osmeh, Aca se i dalje mrgudan i nesrećan preselio u šminkernicu. Vežbajući kako da nam odgovori na našu zezanciju. Nije bio previše zahtevan, sem da šminka bude isključivo na bazi na biljnoj bazi. I da to bude i jeftino. Je. Kaže se jeftino. Kod nas da, ali kod Ilića ta reč ima koren iz jeftić. Ćani je došao red na frizuru, a koliko vidimo to će biti nešto u fazonu ja posle strujnog udara. Sad je već bolje. Da, sad je frizura u fazonu došao električar. Era ipak rešio da bude najlepši. Nemojte više tog belila, ko Boga vas molimo, pomešaći ga Sveti Petar s nekim iz kapele. Vampir iz Meljaka je konačno na bezbednom. Najeo se ljudski, narednih nedelju dana ne treba više ništa. Sad mozga, da li sam došao metrom je? To će sutra, a i malo je. Da nisam došao biciklom. Ipak je na kraju skontao da je došao kolima, našavši ključeve. Nisam obratio pažnju, koje kola preferira? Pa ono, kola Mirka Kodića, Ljubiše Pakoviće. Izgleda nema nameru da odlazi. Mukica da nije ostao gladan. Ero ne prilazi ponovo švedskom stolu, na oporavku je. I Suza je shvatila po repete, pa je čak ostavila malo i za poneti. Pređi ti ponovo da izvlačiš loto, mnogo se goji od tog izvlačenja žužua je. Zapazi Eru samo šta radi. Transformers Made in Srbije. Jackie Chan od Meljaka grada. Ovako se nisam izbio još od kad je tašta slomila nogu. Suzanu i dalje poistovećujemo sa štrufetom, ali posle onolike klope nema da skakuće i da viče ti dam, ti dam, ti dam. Dok se mi zezamo, na terenu se odvija zanimljiva i ozbiljna situacija. I Era i Suza planiraju u rikverc, pa da vidimo ko je jači. Izgleda Era konačno ostvario svoj davnašnji san da ima sudar sa Suzanom Mančić. Ajmo jednu adekvatnu. Dodir leđa o leđa. Era je ostao pribran, te nismo imali paparaco sreće da vidimo čukanje uživo. Ostaje nam da pratimo Darka Lazića, kod njega ne možemo da omanemo. Ljudi, dižite taj znak žensko na putu, mislite na čovečanstvo. Šalo na stranu, Suza nije od takvih. Da, vozi kao što izgleda kao zmaj. Da, ti si baš vidio kako voze zmajevi. Nisam vam i pičovaca Lukas, onih često viđa. Ali opasnost i dalje vreba. Ostalo nam je još jedno žensko za volanom, Ćana. Naravno, džip je u pitanju. Jok, Fića je. Da ima Fiću, vozila bi ko Kamenko i Kremenko nogama. Ćao, Ćano, srećan ti put. Za sada je okej. A joj, gde ćeš ti, čoveče? To bre nije čovek, to je samoubica, lično i personalno je. Još jedan neznani junak ne zna u šta se upušta. Majstore, prošete kroz Mariupolj bezbednije.
Žensko i rikverc ko dačićica, a ne party breakers. Joj, gde će sad ovo dete? To nije dete, ovo je narodni heroj. Izgleda da je zaboravila kako se ide unapred je. Ćano mori prebaci u prvu. Eto, prežive smo nekako Ćano, ali ne budimo na kraj srca. Najveća opasnost nam ipak ne preti od ženske nego od muškarca. Ovog koji se proslavio jureći po binama i putevima 200 na sat. A nismo obratili pažnju na njegovu majicu. Koliko trave, doktor Feelgood je ponosan na njega. No, on sad nije jedini koji ide 200 na sat, umeđu vremenu je krenuo i voz Soko. Te promjena identiteta neminovna. Žije Sokole! Na našu sreću Ivan ne bi bio Ivan da je normalan. Nakon desetina privatavanja drugih ženskinja, setio se da je oženjen i da posveti pesmu svoje Marini. Oči boje vena, boje Dunava, ujej. Džaba ti to, nakon onih privatavanja nećete oprati ni Dunav ni Sava. Sada vidimo kako vozi lik koji se proslavio sa 200 na sat. Preteča Darka Lazića ponovo jaše. Šta ovo vozi, vete? Audija. Da kola znaju da pričaju, bi sigurno rekla au, di mene nađe da kupi je. A sad stari dobri sistem ko nema u glavi ima u nogama. Šta li je zaboravio? Izgleda je zaboravio da nije ništa zaboravio. Majica Madin Jovanjica čini svoje. I tako, Ivan je više nego dokazao da je jedan od tipičnih primjeraka oslikanih u onoj narodnoj ko rano poludi, ceo život mu u veselju prođe. Ruku na srce, ni mi nismo ništa bolji, ali sve to ima svojih čari. Nadamo se da smo vas u saradnji sa našim paparaco junacima dobro zabavili. Očekujemo vas na istom mestu i naredne nedelje. Vozi Miško!